društvo, kao što vidite, ja se nalazim u srednjoj školi Artimedija i mi danas imamo priliku da prisustvujemo snimanju emisije Kuvajmo sa decom. Ja se nadam da ćete iz današnjeg priloga dosta naučiti i da ćete sve ovo što budete naučili primeniti u vašem svakodnevnom životu i u nekom druženju sa prijateljima. Šta je cilj vaše radionice? Pa cilj ove radionice je da naučimo kako brzo i jednostavno može da se napravi užina koja nije pica, nisu poglavne, nije pekara, drugim rečima. Sveže povrće, malo sira, malo mlečnih proizvoda, krekeri od heljde i evo, meni se čini da je ovo prilično spektakularna užina. A ovo čak i ne mora da bude užina. Dođete društvo, šta ćemo da gricnemo, šta ima u frižderu? Uvek ima malo paprike, ima malo krastavca, neka šargarepica. Dakle, veoma brzo može da se naprave grickalice, koje opet, kažem, nisu neke industrijske grickalice. A s druge strane, naučili smo šta? Da je avokado voće. Između ostalog. I da keleraba može da se jede sirova. Sada vas da pitam, šta ste naučili danas? Naučili smo kako da napravimo užinu koja je hranljiva i zdrava. Naučili smo da hrana može da bude ukusna, da nije masna, odnosno brza hrana koju većina naših vršnjaka jede. Jel si zadovoljna onim što ste napravili? Pa zadovoljna sam, baš sam zadovoljna. Nikad u životu više nisam seckala. Ljuštila. Zašto si ti danas sa decom? Šta želiš ti da im pokažeš? Deca, stariji sam možda oko 2 godine od njih, ali cilj mi je da postaknem mlade, kad moram tako da kažem, da nije sve u čipsu, hamburgerima, Meku, KFC-u i ostalo. Ćete primeniti nekada ovo sa vašim društvom? Pa ne znamo. Verovatno da, hoćemo.